I sedimo ti mi tako jednu večer kod mene, hoćemo malo da uživamo, da se opustimo, razumeš? A ja tek uzeo novi TV, Keva mi posudila neke love pa se nije štedilo, čitava 42 inča tebra, Full HD, sve znaš. I tako došli kod mene, uzeli gajbu piva usput, seli pred TV i dogovorimo se svaki put kad ekipa da go, popit ćemo po jednu. Mogu misliti gotive. Jeste li su uništili tu noć? Ma jok, debili igrali na penale i opet završe 0:0. Pa šta ste onda uradili? Onda smo odlučili da prebacimo na drugi kanal i da gledamo košarku. Nego, Kilijan, vidiš kakvu ekipu imamo ovdje, ne želim ti ja ništa sugerirati ili tako nešto, ali ako bi, recimo, hipotetski ti nekad odlučio da promijeniš ekipu znaš, kod nas bi uvijek imao mjesta i to u prvoj postavi. Nemoj mu reći, ali Suareza ćemo svakako brzo izbaciti od kako smo mu zabranili da jede ljudsko meso, nije nikako bio u formi. Ali za tebe bi uvijek bilo mjesta, znaš. Znam, dečki, činite se kao super ekipa, ali znate kako, meni je sad dobro u PSG-u, imam finu platu, osiguran, ti mi plaća stane režije, a ni sad igrači nisu loši. Da, razumijemo mi tebe, ne bi mi tebi nikad rekli da napustiš svoju ekipu ili nešto tako, ne, samo ako ti dosadi ili ako te, recimo, počne smarati onaj pakaš od Neymara, znaš, on je malo opsjednut slavom, hoće da bude u prvom planu, da je on kao najbolji, da je glavni, a realno, svi se mi ovdje slažemo, ti si najbolji tamo. A i još jedna stvar, da se ne lažemo, teško ćeš sa PSG-om osvojiti Ligu prvaka ili zlatnu loptu. Kad si već spomenuo Neymara, znaš, on je meni govorio već neke stvari o Barci, ali nisu baš lijepe. Šta je taj govorio je? Ali odmah da ti kažem, voli taj slagati više nego se leba najesti. Pa rekao mi je da u slačionici poslije utakmice i da u hotelu kad idete na gostovanje hoćemo u Kijevu, znaš šta, sad ću mu je reći da dođe ovdje, će da vidi svog boga. Ma Neymar je pakaš, ali onaj teški pakaš, ozbiljno. Sigurno ti je slagao sve što je rekao. Bio je i ljubomoran na mene od kako je došao u ekipu. Ne, samo malo, ko je sad? Dobar dan. Ja sam biznismen tu iz grada. Vidio sam ovaj vaš objekat i pitam se da li je slučajno na prodaju. Ja bih vam bio spreman platiti koliko god treba da otkupim vaš objekat. Rona, ofiran si bolan. Zar si mislio da će to proći? Nisam ja nikakav Rona, ne znam o čemu pričate. Ja sam lokalni biznismen, tu imam kompaniju u gradu. A Rona, pa nisi ni dres promijenio, piše ti ime na leđima. Samo stavio lažnu bradu. Nećeš tako lako dobiti kafanu, znaš. Bem ti. Orao je razotkriven. Ponavljam, orao je razotkriven. Obustavite akciju. Rona, prije nego odeš. Pozdravi ja te Ante. Zar ste se vratili ova trojica? Trebao bih nešto Mileta pitati. Glupane, rekao sam ti već da ne ide tako. Evo, gledaj sad. Rona, pozdravio te Paja. A koji sad Paja? Nešto si ga uvatio za ja. Ha. Pogledaj ovo. Ovoliko titula ja imam, 5. A ti, ovoliko, 0. Messi, ovo neće ovako završiti. Vratit ću se ja. Je li to bio Ronaldo? Da, pokušava da uzme kafanu za sebe, ali nema šanse. Kafana je sad naša i ne idemo odavde. Jo, on je moj idol. Kad sam bio mali imao sam sobu puno njegovih postera. Pa što nisi odmah rekao. Rona, ja smo inače pravo dobri jarani, znaš, mi se ovako malo zezamo i to, ali sad će njega zomti. Rona, Rona, aj balam, vamo na pivu, Rona.